Ne, nemoj Čedo, ne uzimaj ono što ne možemo priuštiti. Šotale kugo! Nema takve stvari kao što je besplatan ručak. Mere si našla krasti jabuke. Praštaj, bolesna je, ne zna. Bolesna kažeš, ceo dan mrznem da prodam koju jabuku vas dve otimate. Danas jedna jabuka, sutra cela korpa. Ma prijavit ću vas gospodar Vukanu da prosijačite. Bo se gleze jabukom jer je bolesna i gladna, ali ja joj nisam dala. Bolesna? I ja takvih imam 6 u kući. Pa opet ne kradem. Da znam ja dobro takve kao što ste vas dve. Sada ću vikati stražare na vas. Ili ćete pošteno da kupite jabuku ili ću vas dve. Tako mi Boga. Evo kovanice. Hoće li biti dovoljno za 5 jabuka? Ha, dobri Samaričanin. Da se nisi pojavio, prijavio bi gospodar Stefanu da su prosjaci. Stefana, zamereće ti malo pre Vukana? Vukana, Stefana, da li sebra iko išta pita? Vidiš li ti kako je vreme došlo? Nemanja umro, a sinovi mu se oko države zavadili. Kod nas se braća zakrve i oko straćare što im otac ostavi, a kamoli oko kraljevstva. A meni samo, Han i čeljad, plaćaj dažbine, služi gospodaru. Kakav je to život? Kakva je to država? Ma dobro, prijatelju, drugu zemlju i nemamo. Tatima, dobio si jabuke i beži odavde. Hvala ti, stranče, Bog će ti dobrim vratiti. Čuvaj ovo dete, ženo. To beše grozan čovek. Ne sudi mu dete, ima on i svojih muka. Moram priznati, retko se danas tuđa glad svojim hlebom gasi. Prijatelju, reče da ljudi danas teško jedni drugima pomažu. Kaži mi, kakve su prilike u ovom kraju? Pitaš onoga kome je zanat da sluša ljude i da pamti ono što drugi zaborave. Ali takve priče ne idu na prazan stomak, ani suvo grla. Evo onda, ali da bude priča kako valja. Ovo je priča o 3 srpska princa, o 3 princa, o 3 Nemanjića, starog župana Nemanje sina. Velik beše knez Nemanja bio, svom narodu zemlju ostavio, zadužbine mnoge sagradio i Srbiju zemlju učvrstio. I čestice Bogu predstavio. Ali teške muke nastadoše kad Nemanje nema više. Braća zemlju podeliše i teško se posađaše. Vukan starom zetom vlada, na brata kivan on je sada. Želi krunu, želi dvore, a svom bratu sve najgore. Junaštvom i snagom obdaren, al s nasledstva je preskočen. Najstariji on je brat, pa želi vlast ili rat. Drugi brat po starini jeste Stefan isto silni. Raškom zemljom gospodari, a ističe se po bistrini. Svom ocu ponos, svom ocu dika, odredi ga Nemanja za svog naslednika. Al tu njemu nije kraj, već postade srpski kralj. Prvi kralj u Srba znani, prozvaše ga prvovenčani, al od slave i neshvata zaboravi ona brata. O Srbijo zemljo, teško tebi sada, koji od 2 brata tobom takom će da vlada? Latili se vojske silne jedan drugog da potčine. Dobrih dana nema više, kada braća udariše, ali trećeg brata svi zaboraviše. A treći brat, čedo slatko, Nemanje da nazva Rastko.
on odluči jednog dana da se mane krune i megdana, pa potraži svoga mira put monaštva i manastira, da Srbe uči, da Srbe leči i da Božije širi reči. Hvala ti, prijatelju. Lepa je tvoja priča i još lepše je kazuješ. A šta bi posle? Šta bi sa sinovima velikog župana? Da, to niko pouzdano ne zna. Kaže da Rastka već godinama niko nije video, kao da ga je Sveta Gora sakrila od sveta. Ali jedno znam, Vukan i Stefan su pristali na primirje. Danas su u Rasu okupljeni velikaši. Tamo će Vlastela potvrditi kome pripada presto Srbije. Ostaj s Bogom, stranče. Gospodaru, izviđači su se vratili iz južnih klanaca. Vukan se približava Rasu sa brojnom pratnjom. Sa njim dolaze i vlastelini i zete, kao i mnogi oklopnici koji mu duguju vernost. Kažu da su uvereni kako danas dolaze da isprave nepravdu koju je po njihovom mišljenju učinio veliki župan Nemanja. Ne znam šta im je na umu, ali njihov dolazak više liči na pokazivanje sile nego na bratski razgovor. Neka dođe. Dokle god se u ovoj zemlji poštuje očeva reč, nema tog mača koji može promeniti ono što je Nemanja odredio. Ja nisam kralj zato što sam tako poželeo. Krunu mi nije dala moja sujeta, već volja oca moga. Dok god srpska vlastela priznaje zakon i drži se poretka, Vukan neće podići ruku na presto. Zna i sam da bi time udario ne samo na mene, nego i na samu volju Nemanjinu. Gospodaru, samo reci, svaki čovjek pod mojim barjakom zna kome je položio zakletvu. Neće ovaj sabor odlučiti ko ima jači mač. Odlučit će ko ume da vlada ljudima. Mnogi vlastelini koji dolaze sa Vukanom nisu moji neprijatelji. Oni su sinovi iste Srbije. Oni žele mir za svoje kuće, sigurno za svoju decu i zemlju u kojoj zakon vredi više od gneva. Ako danas vide da Vukan govori srcem, a ja razumom, neki će se vratiti svojim domovima sa sumnjom u njega, jer vlastelin ne prati onoga ko prvi potegne mač, prati onoga ko ume da ga zadrži u koricama. Gospodaru, samo jednu tvoju reč čekam. Kraljeva vojska stoji pod mojom zapovešću. Ako neko pokuša da na ovom saboru potegne mač na svog kralja, zaklinjem ti se pred Bogom i Svetim Đorđem da će prvo morati preko mene. Gospodaru, vojvoda Bogdan pazi na vojsku, moja je dužnost da pazi na državu. Vukan jeste stekao veliku naklonost u Zeti, mnogi ga poštuju kao najstarijeg Nemanjinog sina, a ratnici ga vole jer je s njima delio i pobjede i opasnosti. Ali Srbija nije samo Zeta. Vizantija pažljivo posmatra šta će se danas dogoditi, mletački trgovci takođe. Svi čekaju da vide hoće li Srbija ostati uređena država ili će postati zemlja u kojoj svaki mač može da odlučuje o prestolu. Zato te molim, šta god Vukan izgovorio, ne primaj to k srcu. On će pokušati da te razgnevi. Kad izgubiš trpljenje, izgubio si pola bitke. Razumem, Vladeta. Neću dozvoliti da moja narav upravlja državom. Danas ne branim samo krunu, danas branim očevu reč. Bojim se opet da moramo da računamo i na vitešku reč samog Vukana, gospodaru. Gospodaru, kad brat uđe tvoj u dvoranu, dočekaj ga uspravno. Ne pokazuje ni strah ni gnev. Gledaj ga kao brata, ali stoji kao kralj. Neka krvi progovori on. Onaj ko prvi izgubi mir, izgubio je dostojanstvo. A vlastela više veruje držanju vladara nego njegovim rečima. Dobro zboriš i ti, Miroslave.
Neka svaki čovek koji sutra bude u dvorani vidi da Srbija još ima gospodara koji ume da vlada sobom. Gospodaru, vojska hoće da ide, ali vojska nije dovoljna. Ako sutra potegneš marš, moraš znati ko će posle tog utarca stati uz tebe. Lastela, župani, manastiri. A ako dođe do Dugog rata, hoće li Ugri stati uz nas? Sa dužnim poštovanjem prema tebi, Dobroslave, čestiti, i prema tvojim godinama, gospodar Vukane, ja bih tebi savjetovao ipak nešto drugačije. Srbi neće doveka trpeti nepravdu. Narod pamti ko je prvorođeni. Ako sada ne pokažeš snagu, sutra će svi misliti da si priznao da presto nije tvoj. Gospodaru, rat ne jedu samo mačevi, jedu ga žitnice, konji, so, gvožđe. Ako pohod potraje, morat ćemo hraniti i svoje ljude i oni koji nam tek budu prišli. Kažu da je bratska krv najsvetija, ali svaka sveta stvar boli najviše kada je izda onaj kome si je poverio. Kain podiže ruku na Avelja, Romul na Rema. Od postanja sveta brat je bratu najveća uteha i najveća nesreća. Ne zavidim ja Stefanu što nosi krunu. Ja žalim što je moj otac zaboravio ko se prvi rodio. Ne tražim tuđe. Tražim ono što je po redu, po zakonu i po časti pripadalo meni. Ako Vlastela vrati Srbiju pravdi, neće pasti ni jedna kap bratske krvi. Ali, ako pravda ostane nema, onda će progovoriti mač. Dobrodošao u dvor svog brata, gospodaru Vukane. Kralj Stefan ukazuje ti čast kakva dolikuje sinu velikog župana Nemanje. Ali zakon dvora jednak je za svakoga. Molim da oružje ostane pred vratima saborne dvorane. Tako. Vidiš kako se čovjek brzo navikne na krunu. Juče je bio moj mlađi brat, danas već zapoveda i meni. Pored mene jaše knez Dobroslav. Dok si ti učio kako se pozdravlja Vlastela, on je učio kako se preživljava bitka. Sekao je glave Grcima, Mecima, Bugarima, Pečenjezima, Saracenima. Eto Tepčio, priđi, razoružaj Dobroslava, samo njega. Ako uspe jedan čovjek da mu skine mač, dajem ti svoju gospodsku reč da ću istog časa predati svoje oružje. I moji ljudi će učiniti isto. A boraviti Švabe, gospodar Vukane. U njih su vratovi nežni ku prepelice. Uzmi mač, Tepčio, neće se Dobroslav ljutiti. Računamo mi na tvoju čast, gospodar Vukane. Ali nešto mi se čini da se moj mlađi brat uplaši kad perorez pripaše, ma kamoli paloš. Šta je bilo? Ništa ne priznaju. Ni red, ni dvor, ni kralja. Odbijaju da se razoružaju. Kavge traže. Daću im je. Ne,
Gospodar je naredio, brat dolazi kao gost, a gost se ne dočekuje mačem, makar ga sam poneo. Blagosloven bol koji careve postavlja i narode kuša. Neka njegov mir siđe na ovaj sabor i na sve koji su danas pod ovim sodom okupljeni. Ne sastasmo se da bismo jedan drugome pokazivali silu, niti da bismo stare rane produbljivali, već da istinu tražimo mirom, a pravdu razumom. Svi smo danas sluge iste zemlje i svi smo pod istim gospodom jednako odgovorni. Kraljevi prolaze, vojske se rasipaju, gradovi se podižu i ruše, ali reč koja je izgovorena u pravdi ostaje duže od svakog kamena. Zato vas molim, neka se danas ne nadvikuju srca nego razum, neka se ne nadmeću mačevi nego istina, jer gde je brat na Gospodaru, kao da si se prepao. Znaš što mi je u redu? Pobednik ne odnosi Mislio sam, sve je u redu, Bogdane. Neka zato svaka reč bude odmerena, a svaka presuda dostojna Boga, pred čijom smo ikonom svi. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, neka sabor otpočne. Blagoslove nek si veliki župane Vukane, priđi i uzmi svoje mesta na saboru. Pomoz Bog, brate Vukane. Bog pomogo, brate Stefane. Sedimo, brate. Imamo nedovršenog posla. Pa red je da ga završimo. Znaš ti dobro koliko si se ogrešio o mene, brate. Ne samo o brata svoga, već i o krunu koju je naš otac blagoslovio. Ja grešam. Sećaš li se, brate, sećaš li se kad smo bili deca? Sećaš li se dvorišta u Rasu, stare jabuke što je rasla pred očevim dvorom, njene široke krošnje pod kojim smo provodili detinjstvo, Rastko, ti i ja. Dođe jesen, a grane se saviju pod rumenim plodovima. A vas dvojica sitni, maleni, niti možete uz drvo, niti do najniže grane. Pa potočite k meni, bato, naberi nam jabuka. A meni srce puno. Poprem se u stablo kao veverica, natrpam nedra jabukama, pa sednemo sva trojica u hlad i jedemo ih kao da su najveće blago ovog sveta. Tako je bilo. I nije bilo stvari koju prvi nisam naučio. Prvi sam se popeo na drvo, prvi sam potegao mač, prvi sam zategao luk, prvi sam uzjehao konja. Što god je bilo teško, prvo je dolazilo meni. Jer sam bio najstariji, tako je Bog odredio, tako je priroda uredila. Tako je bilo u svakoj srpskoj kući. Ko te je naučio da vitraš mačem?
Ko ti je prvi pokazao kako se drži koplje? Ko je trčao uz tebe dok nisi naučio da jašeš? Nije bio to ni otac, nije bila ni majka. Deh stariji brat. A sećaš li se očevog ranca, jabučila? Divlje konja koje su i najbolji jahači prezali. Govorili su da ga niko neće ukrotiti, a ja ga uzjahah. I pre nego što ga je i sam otac do kraja pokorio, ja mu osjetih dah pod sobom i naučih ga da sluša ruku. Na njemu si posle mene i ti naučio da jašeš. Sve što znaš, od nekoga si morao naučiti. A ja sam sve to naučio pre tebe. Ne zato što sam bio bolji čovek, nego zato što sam bio stariji. To je bio red, to je bio zakon, to je bio poredak koji su poštovali naši preci. Kako onda dođe dan da sve što beše prirodno moje, sve što sam godinama nosio kao svoju sudbinu, iskliznu iz moje ruke, da brat sedne na presto, dok je stariji brat još živ. Kaži mi, Stefane, gde se to izgubio onaj red pod onom starom jabukom? Brate moj, stariji jesi, najjači jesi, priznajem ti jedno i drugo. Ali reci mi, jesi li bio i najbistriji? Kad već spominješ onu staru jabuku, sjećaš li se kako je zaista bilo? Jeste, nabrao si ti nama jabuka. Ti Rasko ih odmah pojedoste u slast, a ja uzeh samo jednu. Ostale složih u korpu. Sljedećeg jutra ustadoh pre svih, skinuh prinčevsku odoru i navukuh na sebe stare brnje. Preruših se u seosko dete i skadoh se sa dvora. Odnesoh tvoje jabuke na pijacu i prodado ih po 3 puta većoj ceni nego što su vredele. Od tih dukata odoh kujundžiji. Majci kupih vence i oboce, ocu prsten, tebi pozlačeni nož, a Raspu knjigu, jer je od nas trojice jedini više voleo slova nego mač. I još mi nešto novaca preteče, njega dadeh crkvi u prilog. Eto šta se učinih, dok si se ti sit najeo svojih jabuka. Badava ti je što si stariji, badava ti je što si jači, jer dok si ti umeo samo da se pokneš do ploda, ja sam znao šta s plodom treba učiniti. To je video i otac naš. Zato je odredio mene za svog naslednika, a tebe da mi budeš podanik. Jesi li ti siguran da sam ja tebi podanik? Što ne bih bio? Vidi što nosim na glavi. Prvovenčani, prvi kralju Srba. Krunu možeš da staviš seoskom volu na glavu, pa opet nećeš znati da vlada stadom. Tako ni ta kruna ne čini tebe gospodaran Srbije. Istina je, brate, kruna sama po sebi ne vlada, ali reč oca našega vlada. Nemanja je još za života odredio naslednika. I ta reč važi dok god Srbi imaju pamćenja. Kada ćeš već jednom da prestaneš da ratiš protiv očeve volje? Slava našem dobrom ocu i večni pokoj duši njegovoj. Nema među nama komu ne duguje zahvalnost. On podiže Srbiju, on nas nauči kako se država stvara. Ali mi veliki Nemanja nije bio iznad ljudske prirode i najveći ljudi umeju da pogreše. Najveća njegova zabluda beše što preskoči najstarijeg sina. Od te jedne odluke rodi se razdor među braćom. Zato smo danas ovde, ne da sudimo Nemanji, nego da ispravimo ono što mi veliki Nemanja nije umelo da vidi. Da nepravdu ispravimo. Kako se usuđuješ oca da nam vređaš? Ne vređaš ti samo oca, vređaš Srbiju, jer Srbija je prihvatila njegovu poslovnu volju. Ko nju ruši državu. To ti kažem ja kao Nemanjin naslednik. Shvataš li, Vukane, ja sam tvoj kralj. Otac te je izabrao samo zbog Evdokije, tvoje prve žene. Dok je ona bila uz tebe, Srbija imala Vizantiju za saveznika. Ti si Evdokiju oterao, sam si presekao vezu. Kaži mi onda, zašto bi te otac i danas držao kao naslednika? Predavanje o diplomatiji mi držiš ti. Pa šta si ti uradio, krvniče jedan? Ti koji su se udružio sa Enerikom i Ugrima. Pola Srbije su pustošili Ugri zbog tebe. Da mene zakonito kralja zbaciš. Da ti svoje krune spalio bi čitavu zemlju. To nije delo vladara. To je delo čovjeka kojem je kruna važnija od Srbije i zato nikad nećeš biti njen gospodar. Zakonito kralja? Zakon? Koji zakon? Zakon koji si sam napisao? Ili pričaš o zakonu koji je odobrio ovaj sabor i već velmoža? Ili zakon koji ti je kruna donela? A Ugri?
Ugri su mi pomogli jer si i mojih posjeda uzetih hteo da me lišiš. Gramzi si do nedesa, mlađi brate, iz očiju ti viri pohlepa. A znam ja tebe, dobro brate. U stanju si da spališ pola Srbije, samo da bi sebe nazvao kraljem pepela. O kruni pričaš! Velmože srpske, znate li odakle je stigla kruna na njegovoj glavi? Ne iz Žiče, ne sa Svete Gore, ne iz Srbije, iz Rima! Reci pred srpskom vlastelom, šta si obećao papi za taj komad zlata kojim si glavu okitio? Jesi li pristao na sužanjstvo Vatikanu zarad zlata na glavi, judo? Prosto ne verujem kakav si podlac. A znate li šta mi je papa rekao? Rekao mi je, pre tede ovde beše tvoj brat. I obećao mi je da će se odreći pravoslavlja samo ako skine rođenog brata s prestola. Kakva laž! Dosta, pobogu, dosta. Zar će se Nemanjini sinovi pred licem Boga latiti mača? Ako svaki od vas tvrdi da je pravda na njegovoj strani, neka onda ne sudi mač, neka sudi Srbija, velmože srpske. Vi ste služili velikom županu Nemanji. Vi znate šta je ostavio svojoj zemlji. Recite sad pred Bogom i pred narodom, kome verujete da može nositi krunu Srbije? Neka svaki vlastelin stane uz onoga za koga veruje da je dostojan prestola i neka Gospod bude svedok izbora svakoga od vas. Gospodo, pred vama su dva znamenja. Beli Iljan glas je za kralja Stefana, crveni božur za velikog župana Vukana. Neka svaki od vas pristupi i po svojoj savesti odabere. Gospodara svoga nisam pratio kroz tolike bojeve, da bih ga sada ostavio. Moja zakletva važi dok sam živ. Vojskovođe Bogdan stoji uz svog kralja, Stefana, prvovenčanoga. A ja, vojskovođa Dobroslav, svoju sam zakletvu položio prvorođenom sinu Nemanjinom. Dokle god nosi mač, nosim ga za Vukana. Evo povelje, ovde je volja velikog župana Nemanje, a volja gospodara nije vosak, da je svakog dana iznova oblikujemo. Nemanja je imenovao svog naslednika. Moja služba pripada onome koga je on postavio, kralju Stefanu. Povelja logoteta Vladete, čoveka u Stefanovoj službi, i pergament trpi Sašta. Ko nam jamči da je to volja Nemanjina? Ja, Vidak Kaznac, glasam za Vukana. Gospodo hrišćanska, braćo Srbi, Srbiji danas ne treba ni srdžba ni gordost. Potrebni su joj razum, strpljenje i zakon. Veliki župan pokoj mu duši, u mudrosti svoju poslednju volju izreče, još dok na dvoru bejaše. Ako danas pogazi očevu reč, zato što mu nije po volji, sutra će pogaziti i sopstvenu. Zato moj glas pripada Stefanu. Lepo zboriš, Miroslave Tepčio, o razumu, strpljenju i zakonu. Ali gde beše taj zakon kada se najstarijem sinu oduzeše ono što mu po rođenju pripada? Ne zovete nepravdu mudrošću samo zato što ju je veliki čovek počinio. Ja sam Pribislav, vojvoda srpski, i moj mač i moj glas stoje uz Vukana. Tu smo reč prvaka srpskih, sada neka pristupi i ostala vlastela. Neka svaki pred Bogom i ovim saborom posvedoči kome poverava svoj glas. Kao knez Kotorski i Risanski, pred ovim saborom dajem svoj glas. Kotor i Risan poštuju pravo prvorodstva.
Gde je pravo najstarijeg sina, tu stojimo i mi. Naš glas pripada Vukanu. Pomoralje priznaje Nemanjinu volju. Stefana je naslednikom postavio. Pre bih umro nego pogazio njegovu reč. Pamtimo najezde, svi pamtimo tatare, kumane, pečenjeze. Ko nas je dočekao? Vukan. Ko je prvi stao pred njih? Vukan, a ne Stefanova retorika. Semberija pamti svoje junake. Semberija stoji uz Vukana. Ako mi kneževske časti, podržavam prvorođenog. Čast i junaštvo krase čoveka, ali nisu dovoljni da se upravlja državom. Srbiji ne treba najglasniji mač, već mudra ruka koja zna kada se mač vadi, a kad ostaje u koricama. Zato Braničevo stoji uz kralja Stepana. Zato biram beli Iljan, jer država se, gospodo, ne osaje junaštvom, država se čuva mudrošću i vernošću. A šta bre ti vi se trabunjas? Ne pričajte vi meni o časti i junaštvu. Jedino što dobro poznajete jeste kako služiti tuđina. Mačva zna kome pripada pravo i Mačva stoji uz Vukana. Važu, za Vukana, zakonitog vladara! Vukane, šta ste mi ti i ovi tvoji napravili od dvora? Ja treba da budem vladar, a ne ti uzurpatoru. Meni pripada nesto. Jeste čuo? Ti da vladaš, no nisi sposoban, nesrećo, nikada nisi ni bio. Znaš šta, Vukane, šteta što onaj konj Jabučilo ne beše Nemanjin sin. Imao je više razuma od tebe, znao je kada stane, ko da ga nosi i koga da sluša. Moli se Bogu, mlađi brate, da ti taj papa nije pretešku krunu poslao, jer tvrdu ti veru zadajem. Skinuću ti je s glave i njome te tako po vilici sastaviti, da ćeš sve zube po dvoru skupljati. Čuste svi! Kralju preti! Brat ubica! Kralju ubica! Vešniče, zar se Boga ne bojiš? Rođenom bratu svome kralju smrću pretiš. Krij se, Stefane, iza svojih dvorskih ulizica, ali ja znam gde su pravi Srbi. Zeta je puna ljudi odanih meni, a ne tvojoj kruni, a kad ih pozovem, odazvaće se. Zeto, gde su tvoji sinovi? A vi, koji držite do časti, krvi i prava prvorođenoga, priđite, stanite pod moj barjak, kad cela Srbija vidi koliko nas ima, uz Vukana. Ej, evo tako! Ej, Raška ima časnih ljudi, ljudi koji će ustati i braniti svog kralja. Ti bi da vladaš Srbijom. Ne znaš, brate, ni koliko Srbija ima ljudi. Od silnih ratova dobroslave zaboravi si čemu služi mač, da brani Srbiju, ne da je bratskom krvlju natapa. Pružio sam ti ruku kao brata ti mene. Ma stani bre, ko je onaj tamo? Bilo sam ga još od ulaska na sabor. Da, to je taj, liči mi na uhodu. Skopa smo oči jedan drugom, a mrajci nas uhode. Aršan, brate.
Ko li je taj na izgled monah? Ne poznajem ga. Straže ovamo! Uljez da se odstrani. Kakva straža, sad ću ja njega da propustim kroz šake. Ti, znaš li da je na saboru samo velmožama dozvoljen pristup? Ko si i ko te šalje? Govori! Gospodaru Vukane, zar ćeš mačem na rođenog brata? Rastko, brate! Da, ja sam vaš treći brat Rastko. Ali se tog imena odrekoh kad odlučih da služim Bogu. Nisam više princ Nemanjić Rastko. Sada sam samo monah Sava. Danas ćeš uvek biti mlađi brat Rastko. Brate Savo, dobro nam došao. Ljubav nam je danas potrebnija nego ikad. Naročito ovde, gde se rođena braća već mača late. Tu i dođoh, brate, gde brat na brata ustaje, tu prvo treba mir vratiti. A što se ušumja, Rastko? Mogli smo te pogubiti. To se ne najavi, brate, da ćeš doći. Pa gozbu bismo u tvoju čast napravili. Brat si naš, srpski princ. Isto kao i nas dvojica, zar ne? Davno sam se, ko što rekoh, odrekao titule princa. A vas dvojicu slušam kako častite jedan drugoga. Reklo bi se baš bratski. Da Bog sačuva i saklomi. A što dođe, najmlađi brate? Bog vas, braćo, i zbog oca našega. Još pre zime krenuh s monasima noseći očeve mošti iz Hilandara. A vaša svađa stiže i tamo. Dva rođena brata, toliko zle krvi među vama. Na sramotu i štetu svih Srba. Dragi brate Rastko, od sviju nas ti si vazda bio najmudriji. I kad već dođe među nas, presudi onda po pravdi kako jeste i kako biti mora. Otac naš nije Srbiju ostavio bez reči i bez naslednika. Još za života svoga je odredio mene da posle njega vladam. Na moju je glavu stavljena kruna, a na moja pleća teret države. I nije to moja volja, brate, očeva je. A Vukan tu volju ne priznaje. Preti mi, prkosi mi i moju vlast pred vlastelom usporava. Pa dokle tako? Zar u jednoj zemlji mogu biti dva gospodara? Ja sam gospodar, ja sam kralj. Mene je otac izabrao, zato molim te, Rastku, razumi brata Vukana. Neka mi se pokori. Jer ja sam gospodar, ja sam kralj. Ja sam kralj, pa ja sam kralj. Samo to ponavljaš, brate Stefane. Kao da će kruna biti veća što češće kažeš da je nosiš. Zapamti nešto, pravi kralj ne ubeđuje svoje podanike da je on kralj. Ako onda da znaju koji im je gospodar. Brate, upravo ti o tome i govorim. Zamisli seljaka na njivi. Vo mu vuče plug, a on ide za njim i ponavlja: ja sam tvoj gospodar, ja sam tvoj gospodar. Po čemu? Vo već zna ko drži ralo. Tako je i s narodom. Ne dokazuje se vlada rečima da je gospodar, dokazuje se delima da je dostojan da gospodari. A ti, brate Stefane, imaš još mnogo da učiš o tome kako se gospodari. Pa mi malo, brate Rastko, jesi li ti to upravo mene nazvao volom? Govora, brate Vukane, samo ti upravo sebe nazvao Stefanovim podanikom. Ne razumem. Vidim, mnogo što ti ne razumeš, brate Vukane. Govoriš kako si najstariji od nas trojice, kako si najjači, najmoćniji od Nemanjinih sinova. I neka ti bude, jesi. Vešt si s mačem, vojska te sluša, vlastela te poštuje. Zemljom vladaš, ljudi ti se sklanjaju s puta. Ali reci mi pošteno, brate, čemu se to? Čemu služi sva ta tvoja snaga? Kome bi ti da služiš njome? Sebi i svoje slavi ili čitavom rodu srpskom? Kako čemu? Pa čitavom rodu srpskom, razume se. Pa onda mi objasni, brate, kako služiš rodu srpskom ako čitavu zetu dižeš na oružje protiv rođenog brata? Ratom pretiš, ratom bi Stefana da vlast izbaciš. I hajde da kažemo da pobediš. Kolika bi bila cena te pobede? Koliko pameti ima domaćin koji sruši pola svoje kuće samo da bi celom selu pokazao svoju silu?
a malo li ti je zete, dedovine naše? Malo li ti je to što si drugi čovjek u Srbiji? Odmah do brata. Zar ćeš zbog želje da budeš prvi udariti na rođenog brata? Gordost, Vukane, strašan je greh. A ti, Stefane, patiš od istog greha, patiš od gordosti svoje. Zašto brata omalovažavaš? Znaš li ti koja je brat Cetinja? Ali dužan je meni da se pokori. Zadužuj podanike svoje, Stefane, rđavi vladari tako čine. Ne traži od njih neprestano šta su oni dužni tebi, baš zato što si kralj, ti pokaži milost, a ne gordost. Prihvati brata svoga i oprosti mu. Jer vidiš, Stefane, baš zbog toga što nosiš na glavi, tvoja gordost je teža od Vukanove, ali je zato i tvoja milost veća i blagotvornija. Što je vlast veća, veća i dužnost onoga koji je nosi. Kruna koju nosiš, brate, velika je odgovornost. Napriča ti nama, brate Rastko, o odgovornosti. A tvoja odgovornost? Ti si od svoje odgovornosti pobegao čak u manastir. Vala, ovdje se moram složiti s Vukanom. Otac ti je namenio Travuniju da budeš knez i da vladaš kao što dolikuje Nemanjinom sinu. A ti si sve ostavio i pobegao u manastir. Svima si nam slomio srce, Rastko, ponajviše ocu našem Nemanji. Pamet nam soliš, a svoju si dužnost izbegao. Moja dužnost, moja odgovornost. O, draga moja braća, kako ste kratkovidi. Vukane, nisi ni svjestan koliko sam odgovornost uzeo na sebe. A ti, Stefane, jeste, odbio sam dužnost koju ti danas nosiš, ali ni ne srnješ koliko sam veću prigrujio. Odrekao sam si da budem knez, velmoža, da vladam Travunijom. Pa meni je vas i ona tesna, a vi biste nenu malenu Travuniju. Izabrao sam da služim Gospodu, da posvetim život pravoslaviju. A šta to znači? Da među Srbima ne caruju pakost, zavist i mržnja, nego sloga, ljubav i poštenje. Da narod naš ne sklizne u mrak i divljaštvo, već da razume reč Gospodnju i krene putem svetlosti. Da se Srbi služe znanjem i umom svojim, a ne samo mačem i kašikom. Da srpski vladar ne mlatara krunom unaokolo da svi vide ko je gospodar, nego da se zapita šta sam učinio na korist naroda svoga. Da Srbija ima škole i učilišta, a ne samo konjušnice i mehane. Da uz mač stoji knjiga, uz snagu mudrost, uz vlast milost. I da Srbiju od sada pa za vijek i vijekov Gospod čuva, gleda i pazi. Da nikada ne postanete komad zemlje na karti nekog tuđeg cara zavojevača, već zemlja naroda koji zna ko je, šta je i kome pripada. Eto, braćo, to je moja dužnost. To je odgovornost koju sam na sebe primio. I vjerujte mi, mnogo je veća nego što možete da zamislite. Ne vladam ni gradom, ni zemljom, ni ljudima, ali služim svima njima. Zato i dođoh sa svojim monasima iz Hilandara da svoju dužnost ispunim. I počet ću od vas dvojice, previše je zle krvi među vama, braćo. Očeve mošti donesoh da počinu u Studenici, ali pre toga imam molbu da se pomirite. Vukane, očeva volja se mora poštovati. Stefana je izabrao za nasljednika, ali time nisi ti ni manji, ni manje vredan. Ti si njegov stariji brat i oslonac. Ako služiš bratu, služiš i Srbiji. A ti, Stefane, suđeno ti je da budeš prvi kralj u Srba. Velika ti je čast pripala, ali veliko i breme. I koliko god veliki kralj postao, jedno zapamti. Bez starijeg brata niko si i ništa. Otac nas gleda odozgo, braćo. Zato vas pitam šta nam je zaista važno. Vaše titule, krune i posjedi, vaš ponos i vaše gospodstvo. Ili ste pre svega braća, potrebni jedan drugome.
I zar vam nije najvažniji srpski rod na čiju se službu obojca pozivate? Oprosti mi, gospodaru moj. Oprosti ti meni, brate stariji moj. Braćo moja draga, i vi, gospodo hrišćanska, kao i svi vi, braćo Srbi, saslušajte reč moju. Čini dobro i nekaj se, čini zlo i nadaj se, jer gde sloge među vama nema, tu zlo lako obitava. Reč Gospodnju slušajte i putem svetlosti hodite, knjigu prihvatite da njome mrak odagnate, mudrost uvažavajte, a bližnjega svoga poštujte. Rod svoj srpski sin srcem ljubite i što god činite, na pouzu i korist naroda svoga činite. U slozi živite, u veri istrajte i jedni druge ne ostavljajte. Tako vam Bog pomogao. Prosto da si, Nemanjiću Savo. Prosta duša tvojih roditelja. Prosta duša, a čestito telo. Što nosili, svetlo vam bilo. To rodili, sve nam sveto bilo. Nekad bio princ, a sad je školska slava. Od sviju nas Srba, najmudrija je glava. Princ Nemanjić Rastko, monah